Evo pijaca kod Mercatora, brane. Evo, drugarice, kaži nešto. Brane, kako ide prodaja sira, brane? Nije loša, a? Drugarice, kaži nešto. Kako ide prodaja piletine? Jesi prodaje? Muda. Šta i najbolje ide? Šta i najviše vole ljudi da jedu? Grudi. Znači, grudi najbolje idu. Brane. A što grudi, ajde, kaži mi ovaj, zašto? Da vas pitam, šta vi volite da jedete od piletine? E, volite grudi? Grudi. Jedi grudi, ale. A boje se ljudi da ih ne vidi neko tamo iz komšiluka. Ne. Koliko ti je kajmak, drugarice? Drugarice, priča, kaži nešto, brane. 1000 dinara. A sirić? Imaš mladi, a ovaj, to je krem sir, a? 500 komada, brane. Koliko treba mlijeka da se ima za kilo sira? 6 litara. I poslije kažu lako. Beograđani, ne pravi ti sira ti koji si soliteru. Na 22. stratu. Nek dozvole jednom da udari krava repom, nek idi, poklanjamo kilo sira. Evo i surutke. Svega ima. Svega ima, samo para nema. Znači, to je to. Para nisu problem, njih nema. Njih nema. Ti onda daj džabe. Evo, drugarice, kaži nešto. Da li voliš da jedeš piletinu ili ne voliš? Mrene. Kaži nešto, mrene. Da voliš ti, pa kaži će. Drugarice, kako si ti? Kako ti ide ta piletina, mrene? Evo, žena je kupila piletinu. Mrene. Živjela piletina, mrene. Koliko ti je piletina, drugarice? Kilo. Ne, za koga? Cena se zna. Cena se zna, ali. Druže. Idi gore. Pozdravi muža, brane. Pozdravi mužića, brane. Nije, pozdravi ćerku, brane. Ćerku pozdravi, brane. Dobro, druže.